Hoćemo zajedno, hajmo zajedno. I čao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Gradimo s Samarom. Evo nas znači ljudi opet. I ovo je zadnja epizoda što se tiče našeg dvorca. Kao što možete vidjeti, ekstra izgleda s vanjsko, znači polja. Dobro smo ga uradili, ovdje sam malo failo, ali ću to popraviti naravno. Znači tu ćemo ovako da popravimo. Znači tu sam nešto malo zabrljao. Što bi se reklo, tako. Znači, evo ovako, tu sam malo bio zabrljao, nebitno. Uglavnom ljudi, znači ovo je zadnja epizoda što se tiče, znači, dvorca. Kraj dvorcu, njega ono polako završavamo. Znači tu sam dodao most, koji je ono približno, ajmo da kažem, obični most. Tako da ono, jel tako, jes. E, tu sam znači ono dodao neka vrata. Ovdje znači sam dodao još nešto, kao što možete da vidite, tu sam još nešto dodao. Ono kao neke animacije, nešto. Ovdje velika platforma, znači velika platforma sa onim lijepim stvarima. Ovo sam stavio znači tu crvenu vunu. Znači crvenu vunu i ovaj, znači ono napravio kao u stilu šaha. Tako da, stvarno se ovo sviđa što sam uradio. I ono kao crveni tepih, vidite. Ovako ide. Uglavnom ovo sam htio nešto da napravim, ali rekao to bi ružno izgledalo, tako da ono neću. I napravio sam ove stepence ovdje. Znači, evo, kao što možete vidjeti, tu neki čestovi, nešto, onako. I sad se vi pitate, ako je zadnja epizoda, znači, sve si izgradio, šta ćeš još graditi? Naravno, tu je još ostalo nešto, a to jeste da napišemo ovdje Amar Army Forever. Znači, tu će sad da i radimo. Znači, idemo ovako. Znači, idemo tu da probijemo i ićemo ovako. Inače, ljudi, nešto sam zainteresovan za priču, da pričam sa vama. Inače, nešto mi se, brate, suše usta, bukvalno, ili je vruće o meni, ili je nešto, stvarno. Tako da, danas ćemo da pričamo o nečem što se meni desilo dok sam bio mali. Znači, dok sam bio mali, kako sam ja imao prijateljstvo i drugarstvo i kako se to već kaže. Znači, kako sam ja provodio vrijeme dok sam bio manji, kad nije bilo YouTube-a, ovako, ti sranja. Znači, bukvalno, ljudi moji, to vam je bilo od ujutru do naveče, to jeste kad dođem iz škole i do naveče. E, sad kako mislite vi od ujutru do naveče, znači odem do drugara i mi se sad igramo, zajebavamo, znate ono kako djeca kad se igraju. I sad se mi tu zajebavamo i radimo šta hoćemo. I ono, bukvalno, bila jedna priča, to ja i moj prijatelj smo išli, to jeste išli da kupimo nešto sebe ovako bez veze. Evo, ovo ćemo sad staviti četiri. Išli mi da sebi nešto kupimo bez veze. I brate, ono, znate kako mi to idemo, ono, ovako, ovako, bez veze. I sad mi sebi sve kupili šta treba i šta ne treba. Bukvalno, usam se malo zajebo, jebute. Usam se malo zajebo, ljudi. Evo ovako, čekaj malo, čekaj malo. Joj. I mi krenuli da sve kupimo, dala nam komšinica što smo sad uradili ovaj određen posao. I sad mi krenuli da sebi nešto kupimo i kaže ona, haj kupce se, kupte sebi neke čokolade i ovako nešto. I mi je rekao, hajmo. I mi odemo, brate, i kupi moj prijatelj, a ja nisam znao da da on uzeo sebi još više para. I on sebi uzme, znaš, više, a ja sebi uzme manje. To jeste, šta sam, koliko sam dobio para, ujoj, vidio ovo. Koliko sam dobio para, toliko sam uzeo. I ja vidim, on ima više, a ja imam manje, znate. I ja šta ću, naljutim se, rekao, otkud tebi tu, znaš. Kaže on, pa šta je kupio sebi. Rekao, otkud tebi, gdje je imen, znaš, kupio ono. Znaš, ako ti imaš, ako tebi dala pare, pa te imen kupi, znaš, bud fair bar. Ovo sam se malo sjebao. Kaže on, neću. I ja šta ću, ja bio lud, znate kak sam ja bio lud prije. Da vi samo znate, oj, joj, sine, ubijem Boga. Svakome kom nešto kaže. I brate, ja tako, ovaj, kak se zove... Ono, ja se naljutio, ja njega puknem, znaš, nogom. I on kaže, što mu udaraš? Rekao, pa gdje imen kupi, znaš, gdje budi fair, znači, ako smo dobili, budi fair, jel tako? Kaže on, neću, neću, znaš, što će tebi tu? Ja se naljutim i opet ga zviznem po glavi. I tu nastane tuča, naravno. On je, ljudi, znači, on je sad bio blav. To se kod nas kaže šljiva, mogli ste to da čujete kod dede, znači kad nekog spom baš ono bude od ljubičasto, ovako bude ljubičasto i lud, i to se kaže šljiva kod nas. Znači tu u cijeloj BiH se kaže.
Tako da, ja njega puknem tako šakom ovdje i ispane mu ta šljiva. Bukvalno bilo ljubičasto, znate kako se bilo, ljubičasto skroz bilo. I on, brate, naljuti se, krene mene udati, ja njega puknem nogo, znate. I on ocvili plakat. A znate šta, ja imao 9 godina, ne znam ništa. Ja njega puknem i on počeo cviliti, plakat. I dođe me njegova stara, mojoj staroj, pa jesi ti normalan? Kako ćeš udarit mog ovoga, da mu sad ne govorim ime, kaš ti njega udarit, jesi ti normalan, mogu ostati slijep. Bukvalno sam ga pukao od i blizu sljepočnice, znači kad pukneš nekog sljepočnicu, on je, eventualno slijep, nema više povratka njemu. I brate, ja njega puknem tako i ona meni izjače tu da rekao, Hanibal, šta hoćeš, gdje reci šta hoćeš. Pa kako ti nisi normalan, znaš, ti si njega pukao ovo, ja tebe mogu zbog toga tužiti, rekao, šta ti mene možeš tužiti, znaš, ja kao pravim se budala. I tako ta priča prođe, zaboravi se sve, ali znate kakav je bio? Znači, kad sam ga pukao ovdje, on ne znam koliko, on nije išao 10 dana u školu od te šljive. I ja njega puknem, rekao, šta ću, naravno, aj puknem ga. I on, znači, tu imao šljivu 10 dana, on nije išao u školu, znači, bukvalno samo sjedio u kući i igrao igrice i tako dalje. Ajmo stati ovako da im ispričam. I znači, on je tako, nije nigdje išao iz kuće, znači, bukvalno samo sjedio i imao tu šljivu i tako dalje. I onda na kraju, opet se desi isti incident, znači, opet se desi isti incident, kao ja njemu nešto, pomirili se mi ovo, I bilo nešto kao, mi se igrali neki govana nešto sa onim štapom, a kao mi nešto radimo. Ja dijete bio 9 godina, šta sam ja znao, ništa. I mi nešto igrali i mi nekim štapom nešto radili i on se, ja htio njega opet da zbomba, nenamjerno. I on se okrenu tamo i ja rekao, gdje se okreni, kad sam ga ja žvajznuo, znači kad sam ga žvajznuo bukvalno, kako da vam objasnim, evo sad ću vam telefonom, znači je ovako bila naletva, ja kad sam njega ako pukao po ovome vodi, da vidite lika, on mijenja boje isto ko semofor, bukvalno, znači mijenja boje roko, oj bog te ubio sam lika, omg, brate, znači kad sam ga pukao letvom, oj još gore brate, još gore, on je poplavio brate, sve mi bilo ovako ovo crta plava, znači oči bile žute, znači sve, ja se usro i kako se zove, krila žena da me tuži. Krila žena da tuži moje roditelje. Oj, brate, da tu vidiš kakav incident bio. Aj, brate, dragi. Krila žena da tuži, znaš, moje roditelje, nemojte, brate, nemojte srati, da tužite, ste normalni, pa tu s dječja posla. Kako dječja posla? On je njega udario sve snage, vidi mu plavice, evo, ma nemoj, kaže, to samo oblago. Znači, ja se tu skroz provalio, mislio sam, rekao, ujebute, ja 9 godina ode na sud. Tako da malo smiješna situacija tad bila i imam ja svašta da vam pričam ako želite ovakve priče. Bukvalno ostavite neki vaš komentar. Tako da ljudi, to bi bilo to za ovaj epizod, eto ga, zadnja epizoda. Nadam se da vam se ovo sve sviđa što smo radili. Amar Army Forever, znači Amar Army Forever. Tako da ljudi, to bi bilo to, nadam se da se svidlo, ako vam se svidlo ostavite like, sub, comment i u sljedećoj epizodi, znači ovdje gradimo, znači ovdje ću napraviti sve da bude voda, znači bukvalno, od kontanta pravim, znači da ovako bude put i da se penje gore i da ovdje napravimo znači od stakla, znači da sve napravimo stakle i da to bude restoran, to će biti ekstra stvarno. Tako da ljudi, ako želite da pratite ove epizode građevina ili ti ga gradimo Amarom, obavezno ostavite like, komentar, subscribe, posjetite Facebook stranicu i učlanite se u Amar Army, to je bilo to, ćao!